služe mušterije ovde. Dosta pomažem ovom gradu, ovom. Nema šnajdera osim mene, tako da radi ove krojačke usluge. I tako živimo. Dobro je točka, mi je ovo. Izvolite novine. Hvala. Ste naspavali? Ovdje u Mitrovici živim, sam, Boga mi. Imam supruga mi je umrela prije 9 godine, sam sam ovdje. Imam snavu sa troje dece u Žiči, tamo kod Kraljeva, ona smeštena je kod oca. Imam jednog sina tamo, živi u Krupnju, tu malo smo se rasterali, Boga mi je to, zbog ove situacije. I tako. Znam i sa troje dece tamo, u Žiči, smešteno je kod njenog oca, Imam dve unuke tamo i jednog unuka. Jedna unuka mi je ovdje do duše, ide u školu medicinsku. Sada je završila treći razred, drugi razred. Unuka jedna ide u trgovačku školu u Kraljevo. Pohađa isto kurs za kompjutere. Unuk je sad završio 7. razred do 7. škole. I tako, pomažem ih kako mogu sa mojom penzijom. Idem u posetu ko staje tamo da ih obiđem decu. Idem na jedno 15 dana, idem da ih obiđem, da vidim kako su, šta su, kako žive. Brinu, do duše s nami je mnogo dobra, brine i za mene, ja za njih isto. Tako. Malo smo odvojeni, jesu sad. Idem, inače tamo ko snaje slavimo sve praznike naše, slavu Svetog Nikolu imamo. Da ne zaboravimo običaj naše Božić, Ćuska, uvijek se zastavimo tu. Ovaj sin što mi je u Krupnju, on je odavno tamo živi preko 20 godina. I on ponekad dolazi, objelazi me da vidim kako sam i... Malo je teško što sam sam, ali nekako još mogu. Sa zdravlje sam dobro. Dobro sam sa zdravlje, ništa ne osjećam ovako da... A dokle ćemo da radimo, vidjet ćemo. Ako služi zdravlje, radit ćemo i da mora da se radi, da se živi, Boga mi Bez rada ništa. Radim puno, Boga mi. Za moje godine još više radim. Svakog dana radim preko... Skoro po 18 sati dnevno radim. Posla ima ovdje, posla te tera da radim. Thank you.
Pa ja ustajem obično u pola šest, ustanem, Bog. Leti, zimi moje, zna se u pola šest da ustanem. Negde u šest već počnem da radim. U šest sati već počnem, ja sam za mašinom tu. Već radim. Preko celog dana, tako skoro nekad do 12 sati uveče, do 1. Sino sam legao u 1 sat. U 1 sam legao. I tako... Ovi moji prijatelji u četrci me zovu, ajde dođi na kafu, dođi. Do duše, kod mojih Vucitrnaca idem na kupanje, tako vešni operu. Vrlo su ljubazni prema meni. Znaju što sam sam ovde. Izlazim u susret. U svem. Za hranu se snalazimo tako ogradom. Da? Dobro. Ne mogu da se zaprim. Dobro. Skoro svakog dana idem da vidim ovaj most. Ja ću jednog dana da pređem preko njega, da idem za moj grad, za Vucitrn. Već dve godine kako nisam bio tamo nikako. Mada nemam gde da idem, kuća mi je zapaljena. Je, stara je bila, Boga mi, ali mene je draga bila. Bila mi je dosta velika, živjeli smo tu, unučad, sna, sinovi. I tako, 73 godine sam tu proveo. Radnja mi je bila tu odmah do kuće, kroz dvorište, pa idem u rad. I tako, provodili smo dane, radio sam u radionicu, posla smo imali. I tako fino je bilo, Boga mi. Kažem, često dolazim, puste želje da vidim jednog dana, da prođem ovaj most što se napravio nov. Pa, valjda će da bude i za Albance, da pređu i oni ovamo i mi tamo, tako da bude mir među nama jedno. Za navet, da kažem.